Maestra Anastasija, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite po naslovu, snimam vam koliko vi poznate moj život. Tako nešto, vidjet ćete. I krećemo sad. Dobro. Da, nokat mi je pukao, tako da ne obazirajte se na to. O, da. Sam. Prvo pitanje je koja mi je omiljena pevačica, Donares ili Nives Celsius? Naravno, Donares, svi ste to skoro pogodili, samo jedan mi je odgovorio Nives Celsius, 92% je Donares. Idemo na sledeće pitanje. Koja mi je omiljena serija, Čista ljubav ili Istina i laž? Naravno, da, omiljena mi je serija Čista ljubav i to je 18% odgovorilo, ona se daje u 8 na TV Prvoj, dok je Istina i laž u 9. A utorkom i petkom u 8 i 10 Čista ljubav, a Istina i laž u 9 i 10. E, dobro. Treće pitanje, koja mi je omiljena pesma? Život pogledaj, koja peva Nives Celsius ili Ko si ti što peva Dona Arše, pevala, pošto je umrla. Ko si ti peva Dona Arše, to sam rekla. I da, svi ste pogodili skoro 80%. Da, to mi je omiljena pesma. Ja, mislim, sve omiljene pesme su mi omiljene. Sve pesme od Dona Arše su mi omiljene. Koji mi je omiljeni film? Egzorcizam, Molly Hatterson ili Fokjerovi? Fokjerovi. Egzorcizam, Molly Hatterson, to je 40% i da, niste baš sjajno odgovorili na to pitanje. Lea Stanković mi je omiljena youtuberka. Ja sam mislila da ćete svi to pogoditi. Ja sam na Instagramu. Da, omiljena mi je youtuberka Lea Stanković, nije Jana Dačević, kao što ste većina vas glasala, zato što mi se njen princip videa ne sviđa i ja više volim fazon kao što snima Lea Stanković, tako da, mnogo volim. Za to je klasa 20%, što nisam očekivala, ali dobro. E, sledeće pitanje je, šta, videla sam, vidim šta vi mislite da ću ja da upišem. Školu mode i lepote ili ekonomsku školu. Većina vas je glasala za ekonomsku, ne znam zašto, ne znam. Znači, 27% je glasalo za školu mode i lepote. Da, ja ću upisati školu mode i lepote, neću vam reći koji smer, ali za taj smer mi treba 45 poena koje ja želim. Ja ću vam sve snimiti što sam upisala na kraju. Dobro. Sledeće pitanje je, i što 70% vas je tačno odgovorilo na to, da li su mi roditelji razvedeni ili ne? Da, jesu. To je tačno odgovorilo, 70%. E, osmo pitanje, da li imam brata ili sestru? Imam sestru, evo i ovde je upravo igra igrice, ali dobro. I to je odgovorilo tačno 90%. Deveto pitanje, koja mi je omiljena glumica? Snežana Bogdanović ili Brankica Sebastijanović. Svi koji me znaju, meni je prošli Instagram prepunjen sa njenim objevama ovaj onako. Ali sve je onako Snežana Bogdanović. 80%, te mislim da ćete više odgovarati pošto me to znači. E sada, koji mi je omiljeni muški YouTuber? M-Media mreža ili šta, ili Cone. M-Media mreža, da. I to, za to je glasalo 44%. Dobro. Alisa je ovde, vidite. Čupavo I čudo. ja. Dobro, Petra se samo javila. I hvala vam što ste gledali ovaj video. Obavezno ga lajkujte. Subscribeujte se na moj kanal. Shareujte ga dalje. Pritisnite zvonce ako niste. I nastavite dalje da me pratite. I htela sam vam reći da za svakih 10 subscribera snimiću teorije zavere. E tako. Mi se vidimo u narednom videu. Ćao!